Za bračni par Ratkovi Starčeva pre nekoliko godina otpočelo sa pravo, možemo reći, novoposlovno i životno poglavlje. Gospođa Danijela je, osluškujući svoje potrebe, ali i tržišta, rešila da se upusti u za nju tada nepoznatu avanturu. Kako nam reče, pravila je kao i svi početničke greške i iz njih mnogo naučila. A kako je po struci diplomirani hemičar, nije se plašila eksperimentisanja, te je odvažno nastavljala dalje. I malo po malo rezultati su bili vidljivi i oblikovali su se u danas već mnogim poklonicima zdrave ishrane poznatu priču pod nazivom Grina. Ja sam to uradila iz zadovoljstva. Ako smijem da priznam, u početku to je podrazumevalo da gajim neke drugačije biljke u odnosu na one koje se uobičajeno nalaze na našem tržištu, a od kojih možemo da dobijemo puno vitamina, minerala, svega onoga što je važno kada konzumirate ono što su proizvodi biljnog porekla. To je krenulo pre nekih 5 godina, otprilike, a krenulo je tako da su moje saznanja bila sa, rekli bi, interneta, odnosno ne postoji literatura ili nije postojala literatura, nisu postojali vojni sagovornici, već je bilo istraživanje i tu je bilo i ono malo pogrešite, malo uspeti s prvog nešto, tako. U svakom slučaju, to je bilo moje istraživanje. I tako je naša sagovornica uronila u svet proizvodnje mikrobilja i klica. Iako sa današnjim znanjem i iskustvom može da kaže da je proizvodnja mikrobilja manje izazovna, ona je sticajem okolnosti prvo uradila teži zadatak. Krenule su prvo klice iz razloga što je taj proces proizvodnje podrazumevao gajanje i danas gajanje na vodi samo. I naravno, kao svaki početak, to je bio u kućnoj varijanti, kuhinja i onda, pošto sada gajimo biljke na substratu koji sami proizvodimo, unošenje substrata u kuću nije baš, odnosno u kuhinju, taj prostor, nije na oduševljenje oni koji tamo žive, tako da je prvo su krenule klice, pa je onda krenulo mikrobilje. S obzirom na činjenicu da je za mnogi ova tema i dalje nepoznat teren, upitali smo kako se dolazi do semena od koga ceo proizvodni proces kreće. Nabavljali smo domaćih proizvođača, znači mogu da se poruče oni internetom, ali su nekada, odnosno u početku je to neiskustvo nabavke semena, bila semena koja kada nabavite sledeći put, kada ih ponovo od istog proizvođača nabavite, baš i ne bude ono što ste prošlog puta imali, u smislu da nije energija semena, nije takva kakva je bila u početku, tako da nismo mogli da standardizujemo našu proizvodnju, pa smo se odlučili za stranog proizvođača koji se pokazao da su semena uvek podjednako dobre klijavosti i sada već poslednje 3 godine ne razmišljamo na drugi način. U početku nije baš bilo tako, pogotovo što i sam proces proizvodnje je bio nepoznat, tako da sam se u početku nervirala šta sve uradim i šta sve ispratim, a ne ispadne dobro, a u stvari nije bilo do mene, nego je bilo do semena. E sad, kad smo taj problem rešili, sada nemamo tih problema. Na prvi pogled, neko ko se do sada nije bavio poljoprivredom ili sličnom delatnošću, pomislio bi da je u pitanju jednostavan posao. I moramo da kažemo da bi pogrešio. Dnevno treba vremena, u kom smislu mora te biljke da se zalivaju redovno, ali kada je u pitanju to zalivanje, ne mogu da se zaliju tako da, rekli bi, plivaju u vodi, nego mora da budu određene vlažnosti i sad u zavisnosti od toga kolika je i spoljašnja temperatura, jer su naše uslovi takvi da i gajimo koristeći sunčevu svetlost u stvari, što nam je u ovom procesu proizvodnje vrlo važno, onda to podrazumeva više sati dnevno. Samo posaditi biljku možda ne iziskuje puno vremena, ali vođenje računa o njoj, da, treba istrošiti više sati dnevno. Neke biljke brže rastu, neke sporije rastu, neke dosežu vreme za pakovanje posle 10 dana, nekima treba čak i do 3 nedelje. Ima ih za sada oko 16 vrsta, što klica, što mikrobilja i u zavisnosti od, rekli bi, potražnje, kada je u pitanju tržište, onda smo mi spremni da uzgajamo i one koje su na zahtev, rekli bi. Ali standardno gajimo neke od 16 različitih vrsta. Jako bitna karika ovog proizvodnog lanca je sunčeva svetlost. Ni malo slučajno.
Ono što smo primetili jeste da te biljke su mnogo intenzivnijeg ukusa kada rastu pod sunčevom svetlošću, odnosno kada su uslovi prirodniji, rekli bi, u odnosu na one koje je veštačka svetla. U tim prostorima koji su zatvoreni je mnogo bolje kontrolisati neke uslove, ali s druge strane, priroda je čudo i kada se prepustite, dobijete u stvari ono što je po našem mišljenju, a i onih ljudi koji od nas kupuju, daleko boljeg ukusa nego ono što naravno raste pod veštačkim svetlom. I to je bio razlog što istrajavamo u stvari u tome i gajimo sve ovo na suncu. Iako je gospođa Danijela idejni tvorac ovog biznisa, ne smemo da zaboravimo njenu desnu ruku i partnera, supruga Nenada, koji se naknadno uključio u proizvodnju. A kako i zašto, objasnio nam je na šaljiv način. To što je radila bilo je interesantno. Ono što sam ja sve morao da probam, to baš, da priznam, nije mi bilo interesantno u početku. Ali na njeno ubeđivanje i na to kako sam se ja posle toga osjećao nakon konzumacije svega toga, ubedila me da trebam da posvetim malo više pažnje tom. Ja po vokaciji jesam mašinski inženjer, sam se u suštini bavio dobre dve decenije menadžmentom u različitim industrijama, znači od bankarstva, osiguranja i u privredi sam radio. I u vreme kada je ona počinjala, da, ja sam se bavio nekakvim drugim poslom, što bi rekao jedan moj bivši šef, ispunjavao sam tuđe snove. I u jednom trenutku je došla situacija, složile su se kockice da počnem da ispunjavam i svoje snove. I onda sam kao svaki muškarac na Balkanu podvio glavu i prišao svojoj ženi i rekao ja ću da ti pomognem u ovome što ti radiš. I baš tako. Pre nepune tri godine gospodin Nenad priključio se poslu. Mada priznaje da je i pre toga učestvovao u eksperimentima koji su pomogli njegovoj supruzi da napreduje u proizvodnji mikrobilja i klica. Ono što je Danijela testirala na meni, ali ja kažem, eto, tome služim u ovoj našoj priči, u poslednjoj kompaniji koju sam radio, ona me je spremala obroke. Znači, meni organizam uopšte nije tražio ništa dodatno, da sam ja bio usporen u prvom delu dana koji je po prirodi stvari posle kojim sam se bavio je najintenzivniji nekako, zbog sastanaka i svega onoga što se dešavalo tokom prepodneva. I moj, kažemo, drugi obrok je bila večera, gde uopšte nisam imao potrebe da između, kažem, zbog ritma koji sam radio, da, kažemo, sam ja sad trebao nešto, osjeća se gladnim ili tako nešto. I to je trajalo mesecima i pokazivalo se iznova. Znači, nije bilo niti je proleće, niti je jesen, pa da kažemo imate nekakvu čudnovatu energiju koju vam se hranite. Ne. I ona je vodila o tome računa, o balansu, o koje će biljke ići, koje vrste klica će stavljati, koje mikrobilje, šta će još dodavati, pored, čime će to začinjavati. I to je imalo negde pun efekat na meni. Uvidevši važnost onoga čime se supruga bavi na svom primeru, naš sagovornik još glasnije je počeo da prenosi poruku o zdravom životu, navikama i ishrani bogatoj mikrobiljem i klicama. I to mu najbolje polazi za rukom na njihovom sajtu Budite zdravi. Mi se baš trudimo da ih informišemo i što mi jedna klijentkinja rekla, kaže da imate baš dosadan sajt. Rekao, kako? Pa kaže, ima toliko tih informacija o svakoj biljci pojedinačno, o nutritivnim vrednostima, o funkcionalnostima, o tim nekim stvarima, kaže, to neko treba da čita. Ideja naša i kad smo pravili taj sajt na samom početku koji gledamo da updateujemo što je moguće češće, je sa idejom da ljude informišemo onome šta je to. Znači, naš sajt nije prodajni, nego je informativan. I s druge strane, ono što je naša ideja i koja nas vodi, jeste, kažemo, da pomognemo telu da bude zdravije mesto za život. A zdrave navike najbolje se usvajaju od malih nogu. Zato je edukacija roditelja vrlo bitna, jer bi trebalo da znaju da mikrobilje i klice sadrže proteine, vlakna, omega-3, mikronutrijente i bogati su brojnim vitaminima. A zbog oblika, boje i intenzivnog ukusa, mališanima će biti posebno zanimljivi. Ono što je volim da naglasim, i uveren sam da ogromna većina proizvođača ovo proizvodi na zdrav način.
Znači, ne tretirana semena, ne dodaje se nikakva hemija. Znači, ovo je nešto što je zdravo. Znači, nije industrijski proizvedeno povrće. Što, nažalost, sve češće slučaje i po hipermarketima i po pijacama. Tako da, u tom smislu, ljudi negde sve to prepoznaju i negde osvešćuju potrebu da to uvedu u nekakvu svoju redovnu ishranu. Ukoliko bi još neko da se oproba u ovom poslu i omogući svojoj porodici zdravu hranu, naši sagovornici sa njim rado i nesebično dele savete. Iz toga i naše sekcije na sajtu kako da to proizvedu sami, kako da proizvedu sami mikrobilje, kako da proizvedu sami klice, na što treba da obrate pažnju, šta je ono fokus da slučajno to ne krene u nekom pogrešnom smeru. Svakodnevno, verujte, odgovaramo na e-mailove i na poruke sa društvenih mreža gde ljudi pitaju kako bi ja to mogao. Čak imamo i nekakve setove koje smo pripremili da ljudi to mogu kod kuće da rade sami, jer stvarno nam je želja da ljudi prepoznaju blagodet svega ovoga. Znači, nije ideja samo da mi od ovoga živimo, znači da bit ću veoma otvorena, ali ideja jeste ljudi koristiti mikrobilje. Znači, da ga sami proizvedete, da ga negde kupite, učinit će vam dobro. A kada je reč o kupovini, bitno je znati da ovde zaista kvantitet ne igra ulogu. Naprotiv, obratite pažnju samo na kvalitet i benefite koje ćete osetiti redovnom konzumacijom. Ovo je pakovanje klica. I klice pakujemo 75 grama, a mikrobilje je još u dublje posudi da ne bi se, ga kažemo, gnječilo. Znači, ovo je 75 grama. U ovoj posudi, znači ovo je posuda zapremljena pola litra, vi od ovoga imate da napravite bar 3 salate. Kombinujete ga sa nekim drugim povrćem sezonskim i na kraju prvo će biti vrlo dekorativno, s druge strane obogatit ćete tu salatu. Ako koristite neke aromatične biljke, ovo su klice sangorotka recimo, one su veoma aromatične. Imaju taj rezak ukus, recimo, rotkve i onda ćete da dobijete i koristiti i kao začin i kao nutritivnu potporu salati i kao vizu, znači dobit ćete mnoštvo toga. Tako da vi od tog jednog pakovanja možete, kažemo, fino da napravite sebi obrok. A pošto se naša priča iz Starčeva bliži kraju, upitali smo kakvi su im dalji planovi, jer ono u što smo se uverili je da im znanja i entuzijazma ni malo ne manjka. Ovo je još uvek za mene i mog supruga početak, iz prostog razloga što smatramo da ovo mikrobilje može da se iskoristi za dobijanje proizvoda koji mogu da budu sa mnogo više benefita za one koji koriste, kao nekakvi suplementi recimo, ne moraju da se samo koriste u vidu salata, a do postizanja tog cilja treba da prođe još malo vremena, odnosno da ih mi upakujemo u tu formu kako bi koristili ljudi koji se nalaze i u inostranstvu recimo. Jer za sada takve proizvode ne možemo da šaljemo u ovom obliku. Ovo je definitivna priča iz koje će mnogi moći svašta da nauče. Od toga da nikada nema odustajanja i da se najbolji rezultati postižu sinhronim radom, do toga da zdrave životne navike utiču na sve segmente našeg života. I zato smo sigurni da je pred bračnim parom Ratkov dugi i uspešan staž u ovom poslu.